kada, na primjer, dečak ili devojčica. Kad se u nekog zaljubiš. Ali toliko kao da je srećan. I to je stvarno jako lep osjećaj, mislim. Porumene mu lice, pocrvene. Pa dobro, to je nešto posebno. U oblasima si. To je mnogo lep osjećaj. Kao što... Mogu se podsjetiti. Ja sam mnogo zaljubljena i imam jednu simpatiju, ona se zove Eva. Trebao sam da se upoznam sa njom, jer mi je upotpunila jedan nastup. Ja nisam znao kako da joj kažem da mi se sviđa. Nisam smela da joj kažem to. I onda sam pitao drugare. Sada ne bih da otkrijem kako se ona zove. Oni su mi rekli priđi i kaži sviđaš mi se. Da znate da ja nju puno volim. Prišao sam i rekao sam. Obično beži. U školi me non stop, na primjer, prate. Pa se sakrivaju da ih ja ne bih video. Ili se skupe pa me ugovaraju. I mnogo se stide. Ja imam super recept za viršle. Prvo bi kupio viršle. Svi kažu da je to lako. Pa bi ih oljuštio, skuvao i da se začini sa ljubavlju. I izvadite i jedete. Pa volio bi da iznenadim jelom, ali ja ne umem da kuvam. Pa kada bi mama i tata probali više, ne znam da li bi im se svidjele, pošto nisam neki kuvar. Ne, sad nemojte reći samo to ime, recite da bi nju ispremio ti viršle.